Svedoci ste da je na zadnjoj sednici Skupštine opštine dat predlog većine da se smeni direktor regionalne deponije, gospodin Stanković. Pravdan je za to načelnik opštinske uprave, odnosno odelenje za urbanizam opštine je dao obrazloženje zato što su povećani troškovi, odnosno rashodi firme, ne sagledavajući povećanje prihoda. Ja bih sad postavio pitanje i vama kao medijima, a i lokalnoj samoupravi, da li je razlog za smenu zato što direktor regionalne deponije nije po meri lokalne samouprave, odnosno nije član koalicije ili URS-a ili ne znam čega, ili je razlog zato što svako javno preduzeće treba da pravi profita u tom slučaju, znači treba takve direktore podržavati na svaki način. Takođe bih postavio pitanje i vama medijima. U zadnjih desetak dana imali smo jedno saopštenje, imali smo jednu akciju, tribinu, prošlu sredu, čini mi se 22. aprila, pojedini mediji uopšte nisu izvestili o tim događajima, odnosno o saopštenju, pa i moje pitanje za lokalnu samoupravu, koliko je cena svega toga.